Štefanova beseda. Tada prvosveštenik reče: Je li to tako? On pak reče: Braćo i oci, čujte. Bog slave pokazao se našem ocu Avramu kada je boravio u Mesopotamiji pre no što se doselio u Haran i reče mu: Iziđi iz svoje zemlje i od svoga roda, pa hajde u zemlju koju ću ti pokazati. Tada iziđe iz zemlje Haldejske i nastani se u Haranu. Odande ga, posle smrti njegova oca, Bog preseli u ovu zemlju u kojoj vi sada stanujete. Ali mu ne dade nasledstva u njoj ni jednu stopu, nego mu samo obeća, u vreme kada on još nije imao deteta, da će dati u posjed njemu i njegovu potomstvu posle njega. Bog naime ovako reče: Njegovi potomci biće došljaci u tuđoj zemlji i porobit će ih i zlostavljat će ih 400 godina. A ja ću suditi narodu kome će on služiti, reče Bog, pa će posle toga izaći i služit će mi na ovom mestu. I dade mu zavet obrezanja, tako rodi Isaka i obreza ga osmi dan, i Isak rodi Jakova, a Jakov 12 patrijarha. A patrijarsi pozavideše Josifu, te ga prodadoše u Egipat, no Bog beše s njim i izbavi ga iz svih njegovih nevolja, pa mu dade milost i mudrost pred faraonom, egipatskim kraljem, koji ga postavi da upravlja Egiptom i svom njegovom kućom. Ali dođe glad na sav Egipat i Hanan i velika nevolja, i naši očevi nisu mogli da nađu hrane. A Jakov, čuvši da u Egiptu ima žita, posla naše očeve prvi put. Kada pak dođoše drugi put, Josif učini da ga braća prepoznadu i faraon sazna Josifovo poreklo. Tada Josif posla i dozva svoga oca Jakova i svu rodbinu, 75 duša. Iako siđe u Egipat i umre on i očevi naši, te ih preneše u Sihem i položiše u grob koji je Avram srebrnim novcem kupio od Emorovih sinova u Sihemu. Ukoliko se više približavalo obećano vreme koje je Bog obrekao Avramu i narod se povećao i namnožio u Egiptu, dok ne zavlada Egiptom drugi kralj koji nije znao Josifa. Ovaj je lukavo postupio s našim plemenom i tlačio naše očeve, tako da su morali da izlažu svoju dečicu da ne ostanu u životu. U to vreme rodi se Mojsije i beše mio Bogu. Bio je odgajan u očevoj kući 3 mjeseca. A kad ga izložiše, uze ga faraonova kći i odgoji ga sebi za sina. I Mojsije bi poučen u svoj egipatskoj mudrosti i beše silan u svojim rečima i delima. Kad mu je bilo 40 godina, dođe mu na um da obiđe svoju braću, sinove Izraeljeve. I kad vide jednoga kako nepravedno strada, odbrani ga i osveti ugnjetenog, ubivši Egipćanina. Mislio je da će njegova braća shvatiti da im Bog njegovom rukom daje izbavljenje, ali ne shvatiše. Idućeg dana dođe među njih dok su se svađali i pokušava da ih izmiri rekavši: Ljudi, vi ste braća, zašto činite nepravdu jedan drugom? Ali onaj koji je činio nepravdu svome bližnjemu odbi ga i reče: Ko je tebe postavio za gospodara i sudiju nad nama? Da nećeš da me ubiješ kao što si juče ubio Egipćanina? Zbog ove reči Mojsije pobeže i nastani se kao došljak u Madijanskoj zemlji, gde rodi 2 sina. Posle 40 godina javi mu se anđe u plamenu kupine
koja je gorela u pustinji Sinajske gore. Mojsije pak, videvši to, zadivi se prizoru. A kad se približavao da razmotri, ču se glas gospodnji. Ja sam Bog tvojih otaca, Bog Avramov, Isakov i Jakovljev. Mojsije uzdrhta i ne usudi se da pogleda. Tada mu gospod reče, izuj obuću sa svojih nogu, jer je mesto na kom stojiš sveta zemlja. Zaista, videh zlostavljanje svoga naroda, koji je u Egiptu, i čuh njegovo uzdisanje, te siđoh da ga izbavim, i sad hajde da te pošaljem u Egipat. Ovoga Mojsija, koga su se odrekli rekavši, ko je tebe postavio za gospodara i sudiju, njega je Bog preko anđela, koji mu se javio u kupini, poslao za gospodara i izbavitelja. On ih izvede, učinivši čuda i čudne znake u zemlji egipatskoj i u Crvenom moru i u pustinji 40 godina. To je Mojsije, koje je rekao sinovima Izraeljevim, Bog će vam podići proroka iz vaše braće, kao što je podigao mene. To je onaj koji je u zboru, u pustinji, bio s anđelom, koji mu je govorio na Sinajskoj gori i s očevima našim, on je primio žive reči da ih vama da. Naši očevi nisu hteli da ga poslušaju, nego ga odbaciše i okrenuše se srcem svojim Egiptu, pa rekoše Aronu, načini nam bogove koji će ići pred nama, jer ne znamo šta se dogodilo ovom Mojsiju koji nas je izveo iz Egipta. I načiniše tele u one dane i prineše žrtvu idolu i radovahu se svojim rukotvorinama. Tada se Bog okrenu od njih i predade ih da služe nebeskoj vojsci, kao što je napisano u knjizi proroka. Dome Izraeljev, jesi li mi 40 godina u pustinji prinosio klane, životinje i žrtve, nego ste nosili Milohov šator i zvezdu Boga Refena, kipove koje ste načinili da im se klanjate, i preselit ću vas dalje od Vavilona. Naši očevi imali su šator svedočanstva u pustinji, kako je naredio onaj koji je govorio Mojsiju da ga načini po slici koju je video. Naši očevi ga primiše i uneše s Isusom kad zauzeše zemlju mnogo božaca koje je Bog oterao ispred naših otaca, i tako je bilo sve do Davida. On nađe milost u Boga i izmoli da nađe stan Bogu Jakovljevu. Ali mu Solomon sagradi kuću. Ali sve višnji ne stanuje u rukotvorenim hramovima, kao što kaže prorok. Nebo mi je presto, a zemlja podnožje nogama mojim. Kakav ćete mi dom sagraditi, govori gospod, ili koje je mesto moga počivanja? Zar nije moja ruka sve to načinila? Tvrdovrati i neobrezanih srca i ušiju, vi se jednako protivite Duhu Svetome, kako vaši očevi, tako i vi. Kojega od proroka ne prognaše vaši očevi? I pobiše one koji su unapred najavljivali dolazak pravednika, čije izdajice i ubice vi sada postaste, vi koji ste primili zakon na zapovest anđela i niste ga održali. Stefanova smrt. Čuvši ovo, veoma su se ljutili u svojim srcima i škrgutahu zubima na njega. A on, pun Duha Svetoga, pogleda na nebo i vide slavu Božiju i Isusa gde stoji s desne strane Bogu i reče, evo gledam, otvorena nebesa i Sina Čovečije kako stoji s desne strane Bogu. Tada povikaše veoma glasno, zapušivši svoje uši,
i navališe jednodušno na njega, izbaciše ga iz grada i zasipaku ga kamenjem. A svedoci staviše svoje haljine kod nogu mladića koji se zvao Savle. I zasipahu kamenjem Stefana, koji je prizivao Boga i govorio: Gospode Isuse, primi moj duh. Onda pade na kolena i povika veoma glasno: Gospode, ne upiši im ovaj greh. I kad to reče, usnu.